Ciao cari, dobrodošli u novu epizodu Toka Boka. Danas imamo epizod o Toka Boki, tako da priča može da počne. Drugari, danas Sofiju i Stefana prvi put ostavljamo kod dadile. Danas ja i dragi treba neke papire da vidimo. Nešto što nismo stigli da uradimo onaj dan kad je baba žaba otela Sofiju i Stefana. Elena je vadi ruku drugarice, Sofiju... Milan, Aleksa i Lisa, Marija i Luka, oni idu kod drugara. Tako je za da. I pošto nije bilo ko da ih čuva, mi više ne planiramo da ih vodimo i da ih ostavimo. Doći će tu neka dobra žena, dadila, čuli smo se s njom, pričuvat će ih, tako da da. Sofija Stefani, čao, vidimo se kasnije. Mua, mua. Ćao, Sofija. Ćao, Stefane. Ćao, vidimo se kasnije. Ajde, idemo, deco. Ćao, Sofija. Ćao, Stefane. Ćao, Sofija. Ćao, Stefane. Ćao, ćao. Ćao, Sofija. Ćao, Stefane. Ćao, Sofija. Ćao, Stefane. Ćao, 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 ćao. Ćao, preslatko. Ajde, idemo. Hajmo. Elena, lavi! Jugo, nisam zaboravila. Ajde, idemo. Ajmo. Te je dadila. Te je. Ne možeš ti ovdje, ja ću da im budem dadila. Ja sam plaćena. Mrš tamo! Tako, e da uđem lepa. Ju, ja se nisam priskukla, nekoga briga. Ude, skinem ovo da bi ne mislila da sam baš to ja. Ćao, sinko! Ju, čao, sam dadila Goca. Šta mogu da vam pomognem? Baba žaba, baba žaba. Nisam ja baba žaba, ja sam dadila Goca. Imam 62 godine. Baba žaba! Jao, sinko, to ste vi! Ne mogu da se ne nasmijem! Vi ste ludi! Dođite da vam pravilno jedete! Malo sam čudna bez naočara da ide stavim naočari kapu. Evo ga! Jao, kako ćemo da se provodimo? Sedajte vi tu! Necemo tu, necemo. Evo, sedite ovdje! Šta hoćete da jedete? Ja ću vafle. I ja. Zar vam to mama ne da? Ma koga briga, danas je vaš dan. Sad ću da vam dam vafle i vode. Jej, jej, jej. Ma kako je sinko, samo se smijete vi. Treba da se smijete, da budete veseli. A ne tužni! Evo, uživajte! Ja sebi da napravim! Imam ja dušu! A, ko me sad to zove? Vaša majka! Ovo je telefon od dadile! Samo čutite! Halo? Halo? Da li su to vi? Da li su Sofija i Stefan dobri? Jesu, jesu! Niste tako pričali. Ma, ajde, čao, šta ti ja znam o govoru? Ćao. E, kakva se bila, jeste pali dobre? Ajde, jedite to. Ajde, jedite. Pijte vodu. Pa ćemo da se igramo sa onim što ne smijete. Danas ćete tako dobro da se provedete. Neću više suze ove vakle da jedem, probala sam. Odvratno. Ali ću zato biber. Aću! Aću! Ovo odvratno. Malo sam usmrdila kuću. A
ali koga briga. Ajde, prvo se čivećete, prvo da se igrate. Ajde, gde idemo, gde vi ne smete? Vi ne smete sigurno da dirate ovaj usisivač. Evo, vidite kako izgleda. A, usisivač nas prati. Poješte nas! Poješte nas! Ju, ne prati vas, ne brinite se. Kako sam ja to dadila? Ne brinite se. Baba Zaba, ti si smesna. Pa znam da sam smešna. Šta ćemo sad da diramo? Tip, tip, tip. Kakav je sad ovo alarm? Ju, ovo je Viber, kako već. Zove me vaša majka preko Vibera. Moram ovo da skinem, moram da se pravim skroga. Kako ću da napravim facu ovako? Ne. Tako, ne, ovako. Ajde. Halo, ovdje je dadila Kika. Kakva Kika, zar vi niste Goca? Goca! Baba Žaba, šta ti radiš tu? Nisam ja. Baba Žaba. Mama, Baba Žaba je došla umjesto dadile i sad nam daje da jedemo vafle. Čutite bre, jeste normalni bre. Ma ne, samo se zezaju, a deca. Oh, Baba Žaba, ti nisi normalna, sad ne možemo da dođemo. Draga, što je bilo? Pa Baba Žaba je bila dadila, to jest Baba Žaba je dadila, prebila je onu dadilu, vidiš kako se predstavlja. Dobra su deca, jedemo vafle. Šta? Ništa, čao. Čutite bre, jeste normalni, hoćete da dođu po vas. Izvini. Radimo. Gledajte kako se ubacuju stvari u vaš mašinu. To je dosadno. To je bljak. Ajde u parkić onda idemo. Ponesite telefon ovaj moj. To je stup zadnje. Ajmo u parkić. Idemo. Evo nas, stigli smo u parkić. Zove mama, vi se... Nije mama, to je Marta. Opet mi je uzela telefon. Kakva Marta, odakle je ovoj dadini Marta? A ne, Marko, ja ne znam da čitam. U, to njen možda muž, neću li da se javi. Aha, dobro, da vidimo šta ima ovdje. Ajde vidite šta ovdje sve ima, sedite da jedete. Idem ja da vidim šta nam je ostalo od ručka. Ne, pre nego što te ubijem! Šta je s tobom, bre? Izvini. Šta vi radite ovde? Ništa. Bežite pre odavde! Beži. O Bože, me sačuvaj! Jam. Više. Ajde, šetite se tu, ja ću da budem ovdje. Baba Zaba, vidi. To je... Baba Zaba, vidi. Vi ste najbolja deca na svetu. Baba Zaba, stati je. Sve je svjetlo iza tebe. Što letiš? Jauj, samo sam skočila. Au! Brzo kupite to, bre! Ajde, kreni, bježi! Šta?
Šta vi radite to? Vi kradete, ja sam tu sakrao svoje blago. Ne, pa nije tvoje blago, to je moje blago. E pa nije tvoje blago, to je moje blago. Zove mama. Halo, mama. Stefane, šta ti radiš sa telefonom? Pa evo, baba Žaba i neka tu bakuta što prodaje sladoled, sad se svađaju. Šta, ide čuti da čujem. Ma ne kradem, ko nađe njegovo, jesi čula za tu uzrečicu? A jesi čula za uzrečicu pre matora babetino, ko uzme, to je moje. E ti ne znaš ni uzrečice da pričaš. Baba Žaba, smiri se. Ne čujete ona, mama. Da, mama, ona je previše zauzeta svađom. O, Bože, me sačuvaj više ova Baba Žaba. Bežite, bežite! Ej, sam rekla, sudbina je odredila da to nije tvoje. Pala sam pravo na nekog hira! Vidi na šta liči! Ej, to je moja viršlica. Pa pojedi je onda. Odvratno celo je u kupancima. Kako to da kažem? Ej, nije, on je u... U čemu je, u čemu? Nije u čemu, kupo se pre pet meseci. Odvratno! Jaj, Bože, ova Baba Žaba nije normalna. Znate bar u kom ste parkiću? Mama, mi imamo... Nemamo ni godinu dana. Imamo samo godinu dana. Sećaš kad smo slavili rođendan? Sjetim se, ali... Joj, to što kažete. Evo, puzimo do Baba Žabe. Čekajte, ona vas ne nosi. Ne, ne nosi nas. Jaj, ova žena nije normalna. Čutite samo da čujem šta sad radi. Jaj, bravo! Kobnjavog kjera! Šta si to rekla? Da sam upala pravu tvog kobnjavog kjera. Ja kad se razljutim, to nije dobro. Kobnjavi kjer, kobnjavi kjer. E sad je već dosta. Aj, jesi normalan, bre. Otkine mi ruku. Baba Žaba, samo te ugrizo. On je kuće. Molim? Jesam kuće lud. Kuće lud? Čovjek pas, ajde. Idemo, viršlice moja. Odvratno, upala sam u kjera punog govna. I to je moje blago, to samo da znaš. Dobro, pobedila si ovu rundu. Nikad se više ne vraćam ovdje. Sad ću da ti pobacam sve iz štanda. Ne bre, jesi normalna ti. Sad ću da te uhvatim. Sofija, Stefane, bežite. Ali mi ne treba da hodamo. Nosite te dijamante bar. Jer ovo je normalno. Ćao, mama. Beži, beži, beži kući. A, ulazi, ulazi. Uđite vi. Eto ti glupa, babo. Imaš 50 godina i misliš da me juriš. Na, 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 na. Ovo je tek prva runda. Prva i poslednja. Ćao. To niko ne kaže. Daj sakrite dijamante. Ha, mi smo pravi lopovi. Jesmo. Ajde, sad morate da spavate, jer je trenutno... Tri popodne. Vi ste još u dva trebali da spavate. Ajde, Baba Žaba će da vam peva pesmu. Spavajmo, sanjajmo i laku noć spavite. Smiješno, Baba Žaba. Nije smiješno. Ako se budete zaspali, kad se probudite, kupit ću vam nove igračke, jer vam jasno. Nove igračke. Jer može? Da.
Nemoj da nam pevaš. Dobro, dobro. Pola sata kasnije. Nisam budna, ne spavam. Budna sam. Ne spavam. Mogla bi ja da se ispružim. Zaslužila sam. Tri sata kasnije. Budna sam. Ju, kako ovo ima sati? 8 uveče! Bože me, sačuvaj! 10 do 8! Ja njima nisam dala da jedu! Dobro je da nisu još stigli. Mama, Elena, možda je otključeno. Eto, vidiš. Stigli smo! Baba žabe su bili dobri. Kako baba žaba? Pa, ja mislim da je prebila dadilju i došla je da ih čuva. O bože. Da li si zaspala sa njima i zaboravila si da ih probudiš? Pa nije baš bilo tako, ali... Bilo je tako nekako, jer tako... Pa bilo je tako nekako. Joj, bože, ti nisi normalna, jer su bar doručkovali. Doručkovali su vafle. Joj, ti žena nisi normalna. Bar nisi nešto ukrala. Pa... Šta si ukrala, bre? Pa, da ti pokažem. Možda sam ukrala ovako... 3 dijamanta našla sam u šumi. Zapravo nisam ukrala, našla sam ih. Vidi što je dobro. Joj, ti žaba nisi normalna. Vratit ću joj ove dijamante. A ne znaš kako je to vredno. Ti ženo ne znaš ni da čitaš jer ti vidiš da ovdje piše da su ovo plastični dijamanti sa svetlom u njima. Ti nisi normalna. Jer tu negde vlasnik dijamanata. Tu je vlasnica. Evo, izvolite vaše dijamante. Rekla sam ti, babuskaru, jedna da će da budi druga runda. Ti ne znaš ni da čitaš da su lažni dijamanti sa svetlom u njima. Molim? Gle, čorava baba. Nema veze, nekog ću da prevarim. Što ste vi besni, trudni ste. Izađi napolje samo. Dobro, dobro. Baba žaba, pa da li si ti normalna? Više nikad nećemo da ih ostavimo nikom dati. Ima da krenu u vrtić. Kunem ti se. Oni su već trebali da krenu u mene sa mjesec dana poslali u jaslice. Ti nisi normalna žena. Lupeta, škoda se ti sećaš što je bilo kad si imala mjesec dana. Ja, Sofija, Stefana, ajde, budi da se... Mamini. Dobro jutro. Šta je dobro jutro? Laku noć. Morate da spavite. Bukvalno treba da krenete u krevet za sat vremena. Samo da jedete. Mama, ja hoću tu da sedim. Jesi ti normalna, bre? To me baba žaba pustala. Jaj, baba žaba, ti nisi normalna. Dobro, ajde. Dostajte da odimo video. Tako da nisam trebala da ostavim. Ajde. Evo vam vaše igračke. Nisi ni suđe mogla da pokupiš. To bi ja prala. Pa bar ne staviš u sudoperu. Kako se nakupila. Ajde da odimo video. Ajde. Samo da se namestimo. Na našu poziciju. Tako, stani tu. Ti tu i ti tu. Ne, vas dvoje. Jaj, Bože, izvini, molim te, nikad više neću da to uradim. Nikad više neću da čuvaš moju decu, to zapamti. Dobro. Gde si se sakrila? Izvini. Ajde, vidimo video.
I drugari, ako vam se sviđa video, obavezno ga lajkajte i subscribeite ga. Tako da, čao, volim vas. Ćao! Jaj, pa kako laži? Kako ste to prepoznali? Zašto sam uvek desi kad odjavimo video? Okej, okay. Ćao!